fizički. Ovo je, da kažem, tako jaki, ali ovaj... Jeste se čuo sa Žalcovnom Fernandezom? Čuli smo se, čuli. Hvala još jednom, hvala nas, čao. Fudbal je prepun koincidencije. Poslednji put kada je naša reprezentacija slavila pobedu na startu svetskog prvenstva, gol je postigao defanzivac iz slobodnog udarca sa brojem 11 na dresu. Bilo je to 98. u Saint-Étienne-u kada je Jugoslavija pobedila Iran sa 1-0 golom Siniše Mihajlovića u 72. minutu meča. Dve decenije kasnije opet dolazimo do tri boda u prvoj utakmici i opet golom defanzivca i slobodnog udarca sa brojem 11 na dresu. Majstorija Aleksandra Kolarova obezbedila je Pulanima Mladena Krstajića pobedu protiv Kostarike u prvoj utakmici na svetskom prvenstvu u Rusiji. Posle četiri dana boravka u Samari, Orlovi su se vratili u svoju bazu u Svetlogorsk. Odradili su 12 sati lagani trening oporavka, a potom dobili slobodno popodne da ga iskoriste, da prošetaju malo Svetlogorskom i da sumiraju utiske. Razgovarali smo sa njima, svi se slažu da je švajcarska tim osvajanjem boda protiv Brazila iskomplikovala situaciju u našoj grupi. Neymar je angažovao svog čuvenog frizera Narika da dođe u Rusiju, specijalno da mu sredi frizuru za utakmicu protiv Švajcarske, ali to nije pomoglo. Očekivao je da će biti dan kasnije na naslovnim stranama, ali se na tim naslovnim stranama našao selektor Švajcarske Vladimir Petković. Pripremio je odličnu taktiku, jesu Švajcarci bili loši, ali ni Brazilci nisu bili na svom nivou. Čak tri švajcarska reprezentativca su dobila žute kartone zbog startova nad Neymarom. Lichtsteiner, Šar i Behrami. Nad Neymarom je načinjeno 10 faula, koliko ni nad jednim drugim brazilskim reprezentativcem još od svetskog prvenstva u Engleskoj 1966. godine. Falio je samo jedan prekršaj da obori rekord Alana Shearera iz Francuske 98. A opet Francuska 98. kažem, puno koincidencija. Ajde da čujemo neke utiske koje smo zabeležili u Svetlogorsku od naših reprezentativaca dan posle velike pobjede protiv Kostarike. U ovoj emisiji Orlovsko gnezdo čućemo Sergeja Milinkovića Savića i Luku Jovića. Svi smo zadovoljni zbog pobede, ovo je bila jako bitna utakmica za nas, bitno je da smo otvorili dobro turnik. Ova atmosfera je fantastična kao i od prvog dana što svi napominju i nadamo se da će ostati ovako do kraja turnira i da ćemo uspjeti da zabeležimo neki dobar rezultat. Malo Švicarcima, kako se to deluje? Pa da, znali smo da smo oni jako dobar tim, jako iskusan tim pre svega, otkinuli su taj bod Brazilu. Biće teško, ali naravno odlučivaće naša sljedeća utakmica protiv njih, tako da tu ćemo da imamo ko je bolji i ko pobedi, oni zaslužuju da prođu u sljedeći krug. Da se nadaš da ćeš biti ti taj džoker igrač protiv Švajcarske? Pa sad nisam dobio šansu i volao bih da dobijem sada protiv Švajcarske, ali opet to zavisi od rezultata. Ako bi ja dobio šansu, znači da rezultat ne bi bio baš povoljan, tako da ja sam tu u službi tima, naravno tim izbacuje pojedinca, tako da bitan je samo rezultat. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Normalno.
А вы можете перевернуть вот? Еще да, здесь вот можно? И сфотографироваться можно? Можно, можно. Сфотографируй быстрее. Sergej, jučerašnja pobjeda i kako ste zadovoljni tvoj utjeci o samom meču? Ja sam zadovoljan, naravno pobedili smo utakmicu, to nam je bio cilj. Dobro smo igrali, dobro smo ušli u utakmicu, stvarali smo neke šanse. Sada dobro, fali je go više možda za kasni tok, da vidimo ako bude go razlika bitna, ali dobro. Sad ćemo da vežbamo više završnicu i pripremiti za Švajcarsku. Mene zanima malo, prokomentarišiš onu tvoju asistenciju Mitru, što nije dao gol, ti malo krivo. Što nije dao gol, ne znam, evo pitam ga danas ceo dan, dva puta sam ga, to je ceo dan ga pitan što nije barem jedno od one dve dao, ali dobro, šteta, šta sad, bitno da je dao Kolarov, nije bitno koga daje, bitno da dajemo golove i da pobeđujemo utakmicu. Malo im prokomentariš rezultat Švajcarska, Brazil, ono kao sad cijela nacija priča ono to nam nije trebalo, to nam ne ide na ruku. A nije trebalo sigurno, ali eto mi nismo ni bili informisani, bili smo u avionu tada dok je bila utakmica, ali kad smo sleteli smo vidjeli rezultat, očekivali smo drugi rezultat, ali šta je tu, mi svakako idemo na pobjedu protiv Švajcarske i tako se namještamo. To je to. Jesi čitao danas malo komentare u italijanskim medijima o tvojoj igri juče? Da li sam čitao? Pa nešto sam na brzaka pročitao, vidio sam da pišu svašta, ali kažem, to i pre svetskog sam rekao da ne osvrćem se previše šta će da pišu, gde ću da idem, šta ću da radim, ja sam ovdje i skoncentrisan sam na svetsko. Da, oni pominju, kažu Milenković, kaže razlika u jednom slovu, prva utakmica, prva utakmica jednog i drugog i obojica su, kaže, odigrali kao da imaju 100 utakmica iza sebe. Pa dobro, navikli smo možda, ja već igram 3 godine u seriji A, Black je tu godinu dana, igra dosta utakmice odigrao, dobro igra, možda smo se i zbog serije A i navikli tako na neki pritisak da ne ulazimo u utakmice nešto manje motivisani, ali eto, možda bude 100 utakmice, vidjet ćemo, daj Bože. Da su one piruete oko lopte, one popularne Veronike u stilu Zidana, je li to nešto novo u repertuaru ili... Radio sam i to na treningu par puta i na nekim utakmicama u seriji A, naravno, bitno mi je da dam gol sad na koji način ću dati, nema veza, eto, juče bio sudija digao ofsajd, ali sam vidio posle da nije bio, tako da i da sam dao gol, mislim da bi VAR vratio i nadam se sljedeću utakmicu da ti dati gol. Se dopada taj VAR? Meni ne, zašto usporava utakmicu, traje duže, onda u nekom momentu kad smo mi, na primjer, superiorniji, sudija zaustavi meč pa se gleda VAR, gleda nešto peto što je bilo, po meni usporava utakmicu. Je li otac bio na tribinama kao i u Austriji? Ne, nije, daleko je ovo, nije niko bio, nadam se će da li sljedeću ili protiv Brazila neko doći. Oh, it was shitty.